Pitanje, da li gospodin Petrović može da nam da neki savjet kako da na prirodan način poboljšamo svoju koncentraciju i sposobnost pamćenja? Recimo neki recept. Kako ne bi pili kafu i ostale otrove koji samo privremeno pomažu, ali zato prave mnogo veću štetu i stvaraju zavisnost. Vidi, prijatelju, ljudski mozak funkcioniše tako što on pamti informacije ukoliko više puta tu informaciju koristi u praktičnom životu. To što ćeš ti da uzmeš na pamet da bubaš tekst koji ne primenjuješ u praksi, to će brzo da ti izvrti iz glave i brzo ćeš da zaboraviš. A kad ti to primenjuješ u praksi, to se onda zapamti. Ako ti hoćeš da bubaš kao što se buba u debiladama, tako se oštećuje mozak. Jer mozak nije dizajniran da buba na pamet, to se zove mantra. Tako rade ovi što padaju u trans tamo u Indiji, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare. Da padnu u trans, onda ga opsenu demoni. Tako ljudi koji uče na pamet. Donja Jura je bila 225 miliona godina, pre 225 miliona godina, u Donjoj Juri su bili sledeći fosili, bili su brahiopode, te i te, bili su amoniti, bili su foraminiferi, nemam pojma, od kičmenjaka su bili, onda ponovi to isto. Donja Jura je bila pre 225 miliona godina, dominantni fosili u Donjoj Juri su bili školjke roda, brahiopodi, amoniti. Donja Jura je bila pre 200... Tako se, prijatelj, to ne uči. Pa stvarno se oštećuje mozak. Tako se, pa tako se oštećuje mozak, to ti je mantra. To ti je mantra gde ti ponavljaš na pamet jednu informaciju koja nema nikakvog smisla, ponavljaš bezbroj puta. To se tako ne radi. Zato ti u Americi, znaš kako su u Americi, u Americi mnogo lakše se studira. U Americi od tebe traže na fakultetu da ti znaš da koristiš literaturu. Da koristiš literaturu? Tako je. Znači, ti, ne znam da li si ti nekad imao u školi kontrolni zadatak, da nastavnik kaže, evo, ovo su pitanja koja trebate da odgovorite, možete da koristite sve knjige koje god hoćete. Je li bilo to nekad? Nikad. Kod nas je bilo. Kod mene je bilo. Nije bilo puno puta, ali bilo je 3-4 puta. Znači, ti kada ti u Americi, kad studiraš, on tebi dozvoli, izvoli i koristi svu literaturu. On ne traže tebe da ti znaš na pamet. Nego on od tebe traži ono što će se od tebe tražiti sutra kad ti budeš radio privatan posao. Znači, ti si lekar prirodne medicine i sad tebi dođe dijabetičan. I sad ti njemu treba da prepišeš neke biljke za dijabetes. Ti mu daš da koriguje ishranu, ali neke, sad ne možeš ti da popamtiš za obolenje pankreasa ove biljke, za jetru ove biljke, znaš generalno za srce glog, za jetru šareni čkalj, za bubrege uva i tako dalje. Za mozak, ginko i tako dalje. Ali ima tu, nije to samo, ima tu, razumeš, kad ti tu ima 3-4 biljke, su korisne. Ti klikneš, ovdje imaš laptop, tak, klikneš i on ti izbaci koje su dobre za pankreas, za ovo, I onda kad ti dođe treći, peti, sedmi pacijent sa istim, ti si već tu ulazi u, razumeš, i ti si onda naučio na pamet, jer si to primenjivo u praksi. Ali kad tebi dođe prvi, drugi put, ti polažeš ovde na kompjuteru. Razumeš? Znači, ti kad polažeš ispit u Americi, od tebe se traži da znaš da koristiš literaturu. A ne da ti bubaš na pamet. I zato je tamo mnogo lakše da se studira. I imaš veća znanja kad naučiš. Kad završiš studije. Ovde ti bubaš na pamet, maltretiraš decu, razumeš da uče 1000 strana knjižurinu, razumeš. To je izuvanje, to je maltretiranje. I to nije jedna knjiga, više knjiga. To je... Ali oni tako hoće da... Oni tako hoće da sebi smanje konkurenciju. Meni je pričao jedan advokat tu iz Leskovca, koji je moj prijatelj. Kaže meni, pričali su nama profesori, kaže, zašto je pravni fakultet ono tako maltretiranje, ono knjižurine ovo. Isto medicinski fakultet. To je izuvanje, brate. Znači, hirurgija, ispit 1000 strana. Moraš da znaš sve na pamet. Sve! Majko milo. Sedam se ja, moj prijatelj, što je završio tu medicinu u Goveđu. Dođu on i njegova koleginica da zajedno uče. I onda ona njega ispituje, pa onda on nju ispituje. I onda on bifla na pamet. To je, brate, kidne. 3 meseca sprema on jedan ispit od 1000 strana. Najmanje 3 meseca. Samo bubanje na pamet. To je kidanje.
A kako time konkurenciju? Pa da što više ljudi odustane od medicine, od prava, da nema puno lekara, da nema puno advokata. A oni ih namerno maltretiraju? Pa namerno ih maltretiraju. E sad se situacija promenila, sad se pojavili privatni pravni fakulteti. Sad se mnogo lakše završava pravni fakultet, ali ide posebno tretiranje, treba da stažiraš 2 godine, pa pravosudni, pa ne znam, državni ispit, pa ovo, ja, mislim, kidanje. U teokratiji toga nema. U teokratiji možda bude advokat ko će. Znači, on je optužen. Koga će onda dovede kao advokata? Da će dovede spremačicu, taksistu, neko ko je završio pravni fakultet? Ne interesuje uopšte. Znači, ne interesuje. Taj ko će dođe, nek te brani, ako ti treba advokat. Ma šta tebi advokat u teokrati, šta ima, nema, neće advokat... A šta su advokati u demokratiji? To su profesionalni lažovi. Imaš advokate koji rade ovo, ne znam, parnice, putevi, parcele i ovo, naplata štete. Ali ovo krivičari, ovo, ono, on te uči da lažeš. Ti si krao drva, angažuješ advokata, on te savjetuje, razumeš, ono, treba reci da si bio bolestan, ne znam, pa da zastari ovo, pa ovo, pa razumeš. Znači, profesionalni lažovi.